Smatram da Šumadijski i Pomoravski okrug imaju puno kapaciteta i potencijala i potreba građana u ova dva okruga da se upravo ovim temama bavimo i moj zadatak je naravno da razgovaram i da radimo na tome, na tim lokalnim strategijama razvoja kako bismo sutra ušli u ono što Srbiju mora da, mislim, već smo trebali u to da uđemo i započeli smo 2020. i onda se desila pandemija i malo smo zastali, a to je novi zakon o regionalnom razvoju i krovni zakon i strategija regionalnog razvoja Srbije, jer oni datiraju iz 2009. kada Srbija nije bila ni u procesu pristupanja, dakle, kada nismo koristili ni fondove različite, dakle, kada su mnoge stvari bile drugačije i mi sad zaista moramo da uđemo i u taj deo, a to se ne pravi od krova, nego se pravi, dakle, time što obilazite Srbiju, što razgovarate sa lokalnim samoupravama i što lokalne samouprave prave svoje strategije razvoja, koje onda, naravno, moraju i imaju obavezu, kao što je gradonačelnik Dašić je rekao i Kragujevac je to dobro uradio, oni već imaju strategiju dovršenu 2021-2023, tu srednjoročnu, ali nemaju sve opštine u ova dva okruga i o tome smo naravno razgovarali. Razgovarali smo i o tome gde dolazi do problema u sprovođenju projekata, jer vrlo često projekat je dobar i započne se, ali govorimo o ovim projektima pre svega iz evropskih fondova, ali i iz nekih drugih, kako u poljoprivredi, tako i u drugim oblastima. Dakle, gde dolazi do te, da kažem, manjka komunikacije ili neke loše koordinacije i mislim da smo zaista otvorili dosta tema i konkretnih pitanja na koje mislim da ćemo zajednički uspeti i da damo neka rešenja. Posebno smo razgovarali o IPARD-u, koji mislim da ovaj kraj ne koristi u dovoljnoj meri, ova dva okruga, to su sredstva finansijska Evropske unije bespovratna za agrarni razvoj. To znači ne samo nova mehanizacija, već to znači i održivi ruralni turizam. To znači, dakle, različite forme koje neki, čini mi se, okruzi bolje koriste. Naravno, Šumadijski i Pomoravski imaju dosta investicija i dosta industrijske proizvodnje i možda i nisu toliko okrenuti poljoprivrednim fondovima, ali ima prostora da se i to unapredi i o tome smo razgovarali i gde su problemi i kako to da razrešimo. I ono što mislim da je takođe vrlo važno i videla sam to kod, čini mi se, svih predstavnika lokalnih samouprava, jednu volju za ono što sam dala kao predlog i što sam videla da u drugim delovima Srbije i u nekim okruzima funkcioniše, a to je pojačana međuopštinska saradnja koja znači regionalizaciju projekata. Šta to znači? To znači da ako jedna opština ima projekat ili ima ideju koji bi značio, da li je to regionalno postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda ili regionalni centar za upravljanje čvrstim otpadom i koja će imati uticaj na nekoliko opština, onda zaista nikakvog smisla nema da samo jedna opština uđe u pripremu tog projekta, već da moraju da se rade ti međuopštinski sporazumi da bi projekat se regionalizovao i samim tim da bi doneo korist, prvo da bi doneo mogućnost da bude finansiran i podržan iz ovih fondova, a drugo da bi zaista svi osetili benefit. Vrlo često se dešava da jedna opština ne vidi prednost takvog međuopštinskog udruživanja, a zapravo to je svima na korist i kada smo analizirali neke stvari, mislim, moj utisak je da su svi prepoznali mogućnost neiskorišćenu i da ćemo ići u tom pravcu.